Razmišljajući o tome koga da pozovem u emisiju Ljubav i tako to, a da to bude neko ko zaista o ljubavi ume lepo da priča i da pritom ne dođe sam, nego da dođe sa svojim suprugom, a i da to bude neko koga dovoljno dobro poznajem da mogu da mu postavljam raznovrsna, možda i malo otvorenija pitanja, došla sam na ideju da izaberem svog kolegu Miljana Prljetu, zato što smo u jednoj fazi našeg poznanstva igrali zajedno u predstavi Uješ u pozorištu Slavija, a baš u tom periodu se on upoznao sa svojim sadašnjim suprugom i sve čega se ja sećam jeste Miljan koji sedi iza scene, drži svoj mobilni telefon u rukama i neprestano se sa nekim dopisuje. On se dopisuje pa onda izađe na scenu, odigra svoju scenu pa se vrati pa nastavi da se dopisuje. Pošto ga dovoljno dobro poznajem, znam da je i ranije imao neke, naravno, veze, ali ni sa jednom se nije tako dopisivao kao što se dopisivao sa svojim sadašnjim suprugom Ljubicom. Meni je posebno drago, dobar dan Miljane. Zdravo Ljubice. Meni je posebno drago što ste mi došli da gostujete u mojoj emisiji zajedno, ali ne samo to, vi niste sami. Vama se možda čini da imam samo dva gosta u emisiji, ali ne. Ja imam tri gosta u emisiji zato što je Ljubica trudna. Da, to je. Mi ne znamo da li dečak ili devojčica, ali... Ne znamo još uvek. Ne znamo, beba nije htjela da nam se pokaže, tako da čekamo sljedeći pregled, ali u principu nam je sve jedno. Pa naravno. Sad si me podsjetila, da, to nismo pričali pre ulaska u studio o tim događajima i anegdotama, da, i sad mi se slike onako vraćaju kad smo baš to, kad smo igrali. Baš kad smo igrali u predstavu. Da, da, u tom periodu sam bio onako malo manje profesionalan, pa sam iza scene tamo dopisivao se sa Ljubicom. A sad sam se ja, i mene si podsjetila, u stvari ti naši prvi susreti su bili da mi Miljan pozvao na premijeru Uješa i tada je bilo još jedna isto predstava. Da, da, tako smo, pa da, u stvari tako sam ja ubedio da sam ja glumac, znaš, jer nije mi verovala da se profesionalno bavim. Mislila je samo da se privatno malo da glumatam, znaš, a onda sam je pozvao u pozorište i to se je potrafilo da je bila premijera Uješa i još jedne predstave Ljubavna igra. Odnosno, opasna igra. Isto na scena Slavije. Isto, da, da, u pozorištu Slavije. I to sam nešto imao u razmaku od, recimo, 10 dana, jednu za drugom premijeru. I neposredno, pošto smo se upoznali, znaš, to je klasično sad, kako to ide, daj, kako znaš da sada malo, znaš, da pokažeš. Da malo da je očaraš, jeli? I onda sam ja pozvao Ljubicu kao na ne jednu, nego dve premijere. Dve premijere, kakva sam i faca. A u jednoj, šta ti kada? Ali sad si me onako, znaš, sad si me malo onako, znaš, izblamirala, znaš. Zašto? Zato što ja nisam teo, znaš, u principu to da govorim da sam ja trčao iza scene tamo pa da sam bio toliki slabić. E pa trčao je, Ljubice trčao je. I nikada pre toga nije tako trčao kao što je tad trčao, ja da ti kažem. E pa baš mi drago. To nije blam, to je kompliment. Ja sam ovako rekao, znaš, te sad ovo. Po čemu pamtite, ajde evo sad Ljubicu malo da pitam, po čemu pamtiš prvi susret sa Miljanom? Ja sam negde naišla na podatak da ste se vi sasvim slučajno upoznali u bašti nekog restorana. Jeste, i potpuno onako, po meni što se danas retko dešava, da ti je, da kažem, mladić priđe u kafiću i to, da kažem, više je bila, nije baš bila dnevna varijanta, ali nije bilo u klubu, bilo je negde recimo oko 8 sati uveče. Ako se ne varam, od prilike je tako bilo. Neka da, noćna varijanta, ali je ne noćno vreme, a trajna varijanta. Sve u svemu. Ja sam bila sa drugaricom. Isto smo trebali da izađemo negdje, bilo je subota večer, čini mi se. Trebali smo da izađemo negdje, ali smo ipak odlučili, ajmo malo tu da posedimo u kafiću, pa ćemo vidjeti da li ćemo ići, ali smo se odlučili da tu budemo. I sasvim slučajno smo sele pored Miljana i njegovog drugara. I naravno, oni su, videvši da smo mi tu sele, mislim, pretpostavljam, sigurno je u stvari bilo tako. Oni su naravno glasno, mislim glasno, pričali su relativno normalno, bili smo pored njih, ali su non-stop neke šale zbili koji su bile apsolutno smešni. Naravno da smo mi koje sedimo tu, nismo mogli da se ne nasmejemo. I onda smo mi malo pričamo i onda počnemo se smejemo na njihove te priče i šale koje su bile namerne. To kao slučajno. Kao slučajno. Kao on je uvek takav. To se pripremalo danima. To je gore nego premijer, priprema za predstavu. I sećam se samo, ništa, zaista su bili, da kažem, simpatični. I ja sam otišla do toaleta i vraćam se i vidim moju drugaricu kako sedi sa njih dvojicu.
u potpunom šoku. Mislim, s jedne strane mi je bilo i drago, ali mi je bilo i iskreno malo čudno, otkud šta sad. I naravno sam ja sela, mi smo tu uzeli da pričamo, da se družimo i mi ostanemo do jedno dva noći u tom kafiću, da zatvorili smo to, sorry, tu baštu. I baš smo nastavili dalje da igramo, kako se zove? Asocijacije. Asocijacije, samo tada sam voleo da igram asocijacije, verujem. Da, i društvene igre. Ja ne volim društvene igre, uopšte ne volim. Znači, Pictionary, asocijacije, Monopol, to nije sve kao sada da me kaže, nisam taj tip, znaš. Da, ni ja to ne volim. I onda smo otišli, igramo asocijacije, naručili pizzu potpuno i do pet ujutro nas četvoro je ostalo da se druži, da se, da kažem, provodi i u pet ujutro smo se rastali. Da, i onda je prošlo neko vreme, malo po malo, malo po malo i to je sad već došlo do te faze kad ti znaš. Da, on je hteo, da, njegov drugar je onako ne namerno, ali onako i tražio broj. On je sve onako kao suptilnog hteo da nas ne otera, ali da dobije broj. I mi jesmo se, mislim, čak i razmijenili, ne možda preko Facebooka, sad ne mogu ni da se setim, ali je prošlo neko vreme, on je tako suptilno pusti poruku, nije da navaljuje da bude sad. Pa naravno, on se udvara otmeno, gospodski. Da, neće da pritisne. I onda smo mi, sećam se, otišle na more. Gospoda udvara, sad da ide izmaltretiraš čoveka. Ja sam otišla s drugaricama na more. I diskretno šikaniraš suparnike, znaš. Da. Kao, okej, ali... I sećam se da mi je pričao kasnije. Kaže, samo sam čekao neki znak sa tvoje strane i valjda sam ja nešto na Facebooku, njegov neki status ili nešto lajkovala, ne mogu da se sad setim, ja se potpuno ne sećam, ali on kaže, to je bio znak koji ja uopšte nisam bila svesna da sam ga dala. I on mi je tad pustio poruku za predstavu da dođem na premijeru potpuno na koji, da kažem, prijateljski da dođem. I onda je bila jedna predstava, druga predstava, piće i to je to u principu. Dalje nemoj da iznosim. Pa zašto? Ajde. Slobodno, Ljubice, ako si htjela još nešto da kažeš, ti reci. Htjela sam samo da kažem da je vrlo specifično i što bih ja preporučila većini ljudi. Nama se, da kažem, tako namislilo, nije da smo baš planirali, a to je da smo relativno brzo, ajde, da kažem, osetili jedno drugo i odlučili da živimo zajedno. I to se desilo sve od tih, ajde, da kažem, predstava i kad smo počeli da se zabavljamo, to je relativno se brzo desilo. Mi smo nakon dve nedelje počeli da živimo zajedno. Toliko brzo? Toliko brzo, da. I kao ona stara dobra vremena, znaš, pa tu nema... Minja će reći da sam došla i da nikad više nisam otišla, ali je bio presrećen. Uselila mi se i ništa. Nisi li primetio da se uselila? Ja sam pomislio da je beskućnik, da nema ništa, znaš, ako ajde, znaš, došla. Jako je bezobrazan. Ja sam se bila uplašila, sećam se treće noć, mislim, treći dan mi provodimo zajedno i on mi kaže, moraju da krene da li na neko snimanje i kažem, evo ti ključ, uradio sam ti ključ za tebi. Ja sam bila u potpunom šoku, rekao, čekao je čovjek, sigurno svi mu deli ključeve. Znači, njemu je ovo potpuno normalno. Ne kažem ni ja da sam baš bila u situaciji da mu se pokažem da opet smo već počeli da provodimo vreme zajedno, jako se kratko znamo, ali bi bilo malo čudno, čovječe, dao si mi ključ, mislim, zašto tako brzo, ko zna šta on sve. Iskreno, imala sam tu neku bojaz, naravno, da kažem, svaka profesija nosi neke predrasude, ali svi moramo priznati da profesija glumca nosi predrasude da vole da popiju, da vole da, ajde da kažem, ja imam jedan izraz vrlo onako smiješan, šaralić-varalić, u smislu da vole da budu u društvu žena i ne baš na lep način, kad je u pitanju ova situacija. Tako da sam imala te predrasude malo, iako je on nije mi odavao, ali ja njega nisam poznavala preko prijatelja. Prosto smo se upoznali tako u kafiću, nisam mogla da imam neke izbore da proverim. Jeste. I iskreno tek, posle jedno dva meseca, njegovom tati je bio rođendan i bila je Nova godina i njegovi su nas pozvali da proslavimo rođendan njegovog tate zajedno. Iako sam bila, imala sam malo i tremu, jako kratko vremena prošlo i kako će to sve izgledati, ali kad sam upoznala roditelje, onda sam shvatila nema šanse da sve te predrasude su tačne, jer su mu roditelji toliko divni i bila sam sigurna da nema šanse da je on drugačiji od njih. I ja mislim da od tog dana sam bila, da kažem, potpuno spustila gard, da se opusti. Znaš koliko će tata i mama da budu srećni kada budu gledali ovu emisiju? Da. Da li si svestan?
i koliko će da poraste u oči. Koliko će da poraste, da. Ja sam gotov posle toga. Čako znaju, oni su stvarno, tako da je to zaista meni bila jedna tačka da se potpuno opustim i da kažem ok, mogu da se opustim, da ovo bude jedna ozbiljna veza. Da. Miljane, negde sam naišla na podatak da si ti rekao u nekom od svojih intervjua kako veruješ u sudbinu, baš zato što si, eto, mogao tog dana da odeš negde drugde, a došao si baš u taj restoran, baš tada kada je za stolom pored tebe bila Ljubica. Pa, znaš šta, jeste. Mislim, to ima nešto. Mislim, mogu otvoreno da kažem da postoji nešto što je, ajde kažem, što mora da se desi, što je sudbonosno ili kako god. To sad, naročito kad ti se desi tako neke životne stvari, znaš, ili bilo pozitivne, bilo negativne, znaš, ne bi sada o negativnim stvarima, tipa ideš i padne ti ne znam šta na glavu, mislim. A ima ona legenda o proročanstvu da će ga ubiti konj toga i toga, nebitno, pa je naredio da u svom carstvu nema konja i tako dalje, a na kraju dobio je porodicu i decu i živeo srećno i mislio da je sve prošlo kako treba, ali dete njegovo je na kuli napravilo igračku konja, igračka je pala i udarila ga u glavu i ubila ga. Znači, to su neki zapisi. Da, Ljubica meni kaže da ti uvijek imaš tako neke priče, neke primere života. Jedna vesela, vedra emisija. Ali molim da se vratiš na staro, Miljane. Ako si imala neku tako malo mračniju temu, on ti je pravi gost. Zvala si me sam u paketu i ovo i ovo. Da, neka prošale, red jednog, red drugog, kao oblanda. Govorim da, govorim o tim vrstama stvarno nekih sudbina, nekih zapisa ili kako god. A ovo su lepe stvari životne koje ti se desi i onda stvarno poveruješ da stvarno je nešto ono da te navodilo. Jer to je bilo, sad sam se setio, to je bilo posle moje predstave. Pa smo drugar i ja otišli u taj kafić, zašto baš u tom trenutku da je on mene zvao ili ja njega, da je on rekao ajmo negde i ajmo negde, da nisam ostao u pozorištu da popijem piće sa kolegama, sa prijateljima. Nego smo izašli tako i onda sam naišao baš u tom trenutku jedan jedini sto koji se isprazio i tako dalje. I onda sve ide kako ide. Tako da postoji nešto što je, verujem u sudbinu, verujem. Ja ne moram da pitam, pošto mi je to sasvim jasno, iako ne postavim ovo pitanje. Ali, obično, ljudi strašno lepo odgovore kada ih pitam ovo što ću te sada pitati, pa iz tog razloga što očekujem neki još divniji odgovor od onoga što je očigledno, hoću da te pitam zašto baš Ljubica, mislim, to je jedno pitanje koje je sasvim višak, pošto je ona toliko divna da ne moram da te to pitam, ali me zanima, eto, šta je ono što misliš da te najviše privuklo njoj? Pa hvala ti na komplementu. Da, hvala. Ja sad čekam odgovor. Pa zato što sam osetio da je, mislim, sad možda bude kliše, možda ne bude kliše, ali osetio sam da je ona ta osoba koja je, eto, sudbonosna za mene. Da je prosto... da je osoba sa kojom bih ja mogao... Ja sam, kad sam ju upoznao, pomislio i rekao sam ovom drugaru, ovo je devojka koju ću ja oženiti ako ikako budem mogao, ako se ispostavi zaista da je onakav kako sam je doživeo na prvi pogled. I to je prosto, eto, to je nešto sada. Sada priče da je najbolja, najdivnija, najlepša, to je idealizacija, niti sam ja najbolji i najlepši, sve je stvar ukusa i sve stvar, ali stvar energije koju sam osjetio... Ali važno je da je ona za tebe takva, takva za tebe jeste. Da, prosto ja sam osjetio u tom trenutku i što negdje ide živo dalje, to se samo onako utemeljuje još više i dolazi do nekih drugih slojeva, dubljih i u ljubavi, u odnosu i u životu i u iskušenjima kako i zajedno rešavamo, tako da to je prosto neki odgovor, tako, najsažetiji. Šta je ono što vas je najviše inspirisalo da napravite onako spektakularnu svadbu kakva je bila vaša? Vi ste plesali na jednu neobičnu pesmu Mirzinog jata, apsolutno tvoji. A očekuje se nekako da svadbu ljudi plešu na neke drugačije numere nego što je ta, ali ja se toga nekako sećam kao najspecifičnijeg tokom tog venčanja. Da, ti si nam bila drag gost. Hvala ti, zadovoljstvom sam došla. Da, i baš sam onako bio srećan što si mogla da izdvojiš vreme da dođeš. Pa evo moj prvi utisak onako da je stvarno nama bilo lepo na svadbi. Da, ja sam iskreno, evo već
baš sam mu pre nedelju dana pomenula kako bih voljela da još jednom proživim taj dan. Toliko mi je bilo lepo i nekako bih još jednom da sve to opet iznova doživim. Baš smo nekako odlučili da napravimo sve što želimo, da prosto bude baš onako kako mi želimo i da uživamo sa tim najbližim ljudima i zaista je tako i bilo. A otkud pesma? Bili smo na svadbi jednog Miljanovog prijatelja, kažem sada našeg zajedničkog prijatelja, i bila je ta pesma. Mi smo već onako popili i opustili se svi i Miljan je ustao da igra, ustao u pesmu i to je bilo fantastično. Ja sam odlučila čak i da ga snimam. Da, to je bilo blamantno. To je bilo blamantno. To moram da ti pustim. Ja sam popio malo, mislim. Ja se opustio malo. Ja inače imam sramotu, znaš, bez obzira kao glumac sam, znaš, pa sad umetnik, pa su ludaci ovakvi, onakvi. Ne, ne, uvek sramota tako u društvu, nešto, znaš, da... Ne, on jako lepo igra, mi se izgleda si na svadbi da bude opušten i sve, ali tad je bio popio i to je toliko bilo simpatično. I svi smo, ja mislim da smo svi stali i gledali ga. I kako su žene, devojke, njegove koleginice, prijateljice tu prolazile, on je svako dohvatio i izvrteo. To je to bilo toliko interesantno. I kad sam počela da slušam tu pesmu, kad sam ono, da kažem, zaista počela da čujem te reči i posle kad smo pričali, mi smo rekli, čuče, pa to bi mogla da nam bude pesma za prvi ples, ali mi je bilo toliko genijalno i toliko je bilo simpatično. Koreografija nije bila ista kao svadbena koreografija. Koreografija je bila slična. Nešto između. Slična, slažim se, ali... Mi smo, znači, mene Ljubica, da, kada to sad već ulaziš u onu drugu fazu, znači, prvo ide ono zaslepljeno zaljubljeno, onda počne, znaš, počne devojka Verenica u tom trenutku, pa onda idemo pripravo, e, onda ti upadaš, muškarac upada u haos. Jer ili ćeš da se suprostavljaš bezuspešno, ćeš da kažeš važi ljubavi kako god ti kažeš i da to prođe. Znaš, to su uglavnom 90%. Znaš. E, tako sam ja bio taj drugi, važi, važi, idemo na ples, ono kao vežbanje za ples. Ne, Miljan je bio kao jo, pa ne moramo baš. I rekao, hajmo čoveče, bar nešto nije, da presto malo da se uigramo. I kad smo stigli tamo, kako obično biva, onaj koji protestuje, onako, nije baš jako protestovao, ali mu nije baš bilo ovaj, pravo da baš idemo na ples. Naravno, on je tamo došao, briljirao, bio fenomenalan, a ja sam ispala na kraju drvena. I onda je rekao, vidim, baš ti je sve teško, ti si se sa našim instruktorom lepo povezao, vas dvojica, sjajno plešete, ostadoh ja, tako da na kraju on u stvari se uradio kako treba i dobro, otišli smo, ja mislim, svega dva puta. Čisto je bilo, čisto malo da se malo ove, osetimo, čisto, eto, šta bismo prijeli. Ajde sad da pogledamo prvu fotografiju koju ste mi poslali. To je baš fotografija, evo, sa venčanja. Pre nego što nam Ljubice opišeš svoju venčanicu koju si ti sama kreirala, ali tako? Jeste, ja. Ajde samo Miljan da malo nas upozna sa tim kako je izgledao dan veritbe. Kako si ti to osmislio? Pa ovako, ja sam imao u tom periodu kad sam teo da verim Ljubicu, imao gostovanja moje predstave art u širom sveta, od Amerike, Kanade, Australije. Ja sam odlučio prvo da verim u Kanadi, pa onda nešto nisam... A, ti si je poveo sa sobom. Poveo te sa sobom. Da, išli smo mesec dana i nešto smo bili na putu. Jeste, jeste. I onda prsten nije bio gotov. To ja naravno nisam znala. Da, Ljubica to ništa nije znala. Ja kažem, dobro, ajde, nema veze. Kao Nijagarini vodopad, i znaš pa tamo. Da. Kad sam ošao na Nijagarini vodopad, vidio taj red tamo onih koji kleče, znaš. Pored nas se ljudi pored kleču, nas se ljudi, je, znaš. Kao, gledam, ja vidi. Da, Ljubice koji, jao, slatki su. Sad baš da budeš isti kao oni. Ma kakvi, nije, ma kakvi. Propade fora. Ma kakvi. Umeđu vremena ja stignem, znaš, kao, nabavim taj prsten. Šta li, gde ću, sakrijem ga, gde ću, ajde, kao sada. Nešto ga preturim, nešto kao prvo u neku, ne znam, sakrijem ga negde, reko to može da nađe, u alat ću da ga sakrijem. Sakrijem ga u alat, ok, negde ga stavim u kupatilo, nebitno, da skratim priču, idemo mi u Australiju. Reko sad ću, i trebala je Ljubica da ide sa nama u Australiju, reko tamo ću, to je ono božanstveno, tamo sve super. Međutim, Ljubica ne uspe da ode u Australiju zbog nekih obaveza svojih poslovnih i ja u Australiji. Zove me Ljubica u jednom trenutku, čujemo se, kaže, e, Ljubav, ja sam odlučila sve... Generalku. Pozvala se, malo pijemo kafu i da radimo generalku stana. Ali to bi što bilo onako druženje. Ja, pronaći će, gotovo, pronaći će prste. Jer ima običaj da uzme nešto da kucava, znaš, onda da kucka nešto, da slike kači, da onda...
Jo, i sad ajde. Trči. Ma da, sad ja, znaš, da, ja govorim, ubeđujem iz Australije, znaš, tamo jutro, ovde noć, znaš. Ja je ubeđujem, ma nemoj, pusti ženu, neka odmara, bre, boli je kičma. Jo, što je, pa Bože, mi došlo što nam je druženje nego što nam je. Uglavnom, eto, da, isto da tu priču završi, tako da kad je... Nisam sve to našla, tako, da, nije našla, svemu, nisam. Do nove godine i onda za novu godinu sam... Odlučio sam kao gde ćemo, šta će, bila neka popodnevna žurka, u stvari da, nešto. Da, bili smo nekoj dnevnoj žurci i odlučili da uveče dođemo kući oko 9-10 sati, napravili smo klopu i da kao eto zajedno dočekamo novu godinu. Ja tada ne znam šta mi on priprema, ali sam već uzela recimo godinu dana, prvi smo mi tada bili godinu, nepuni godinu da. Dana zajedno, ja sam uzela neku kutiju, nazvala je kutija uspomena i stavljala naše sitnice, što sa putovanja, što sa nekih dnevnih stvari koje su nam ostale upečatljive, da prosto sačuvamo te stvari, jer koje ljubavi mogli bih da izvučemo tu kutiju pa da se prisjetimo kako nam je protekla ova godina. I njemu vratno tada u tom trenutku padne na pamet da on prsten stavi u tu kutiju. I ja sam uzela i vadim svaku neku avionsku kartu, vadim, on mi nešto pričamo i maltene sam završila sam sve. On je ubacio prsten i kaže, pita me, ljubavi li ima još nešto? Reko, nema i zatvaram kutiju. Da, zatvori mi kutiju i kažem, da, to je bilo, sve znaš, rastvorila i sad kao nešto, ja kažem joj, šta je ono tamo, znaš, u tom trenutku, spustim to, a sve smo kao pregledali i rekao da ovi se čekam, znaš, rekao, i šta ima sljedeće? Ona ono kutiju zatvori, nema više ništa, pa rekao, ima nešto, nema ništa, a rekao, ima, bre, stani, evo ti prste, najde. Je bilo tako, rekao, pa pogledaj još jednom, mam, ženo. I ja otvorim, pa kažem ti i vidim kuticu. Da. Eto, tako sam i onda. Pa baš i divno, stvar. U kućnoj atmosferi da. I bilo je simpatično. To je njegov talent i za režiju. Nije on talentovan samo za glumu, nego režija. Pa to, da. Da vidimo narednu fotografiju. To su Njegarini vodopadili. Jesu. Ovo je to gostovanje i ovo je taj moment kad smo mogli malo da se opustimo. I taj moment kada si ti odlučio ne, ipak ne ovdje. E pa da, bukvalno tu, to je ta pozicija gde ljudi, muškarci... Na smenu dolaze i kao, ajde dalje. Nije baš tako. Ali muškarci gde spuste na koleno. A dole je, mi smo išli brodom. Ima brodić koji te uvuče skroz do možda 10-20 metara od samog pada. I to je fenomenalno. Naravno, skroz si mokar, ali je nevjerovatno. Uzbudljivo i nevjerovatno iskustvo da si jednoj tako velikoj sili tako blizu i to je baš onako bilo posebno iskustvo. E, obećala sam da ću da te pitam za venčanicu, ti si je sama krenula. Sada vidim samo da li je sljedeća fotografija sa promocije tvog butika, je li tako? Hajde da vidimo koja je naredna fotografija. Nije, ovo je još sa neko putovanje. Ovo je sa bračnog putovanja. Ovo su moji prijatelji u Turskoj. Šalim se, ovo su lutke neke, obučene, ovo je muzej njihov. Meni je jako zanimljiva ta fotografija. Ovo je u... Gde je ovo bilo u... To je neko selo pored Alanje, ali ne mogu da se setim tačno kako se zove, zaboravila. To je u stvari džip safari kroz te neke planinske delove. Između ostalog obilazak tradicionalnih tih turskih starih kuća koji prikazuju tako kako je to bilo do 19. veka i šta ja znam. I meni je recimo najautentičniji moment bio kad je taj vodič u jednoj od ovih prostorija, isto tako se nalazi to, odnosno u ovoj prostoriji, tu su, evo, mi smo se slikali, tu je kao otac, majka, dete, kolevka i tako dalje, i po zidovima, ne vidi se ovdje na fotografiji, po zidovima su razni eksponati tradicionalnih tih predmeta upotrebnih, mi je ostalo puške neke. I meni vodič dolazi, ja sedam ovako kao sad u turski sedalje, i on meni skida onu pušku i daje mi pušku, ja kažem dobro, i on nešto namješta onu pušku kao, e, de, i uperi u ono dete, ovu sliku. Da. I kao, ti kao, ha, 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 nešto mi ovdje, ja kažem, šta? Ja sam rekla, nemoj Miljane, molim te, pusti pušku. Pa kako da slikam se, čovječe, sa uperenom puškom u sitilu, si lud, u dete. Ja sam usklonio sliku. Miljane, puno bih priča, ja nisam htjela da uopšte ispričam. Da, da, i evo ovdje, evo sad se vidi još jedno. Ovo dete sa kapicom, mislim, to jeste lutka, mislim. Ali dade mi čovjek pušku i ovako preko ovoga stala, njihovog ove sinije, kako se zove, da ja uperim pušku u dete, kao da se slika, ne, skloni pušku, onda sam usklonio. Kako stešćemo, mi lepo za u porodicu. Eto, dete.
Hajde sad da se vratimo samo na haljinu, pošto onda moramo da pređemo na omiljeni predmet sa koji ste emotivno vezani. Samo mi reci, pošto si ti kreator, kod tebe sada često dolaze devojke da kreiraju haljine. Šta je ono što je njima važno, što ti nekako voliš da naglasiš kada govorimo o venčanici konkretno? Što se tiče generalne haljina i venčanice, naravno, jako je bitno da se istakne ženska figura, odnosno svaka od nas ima neke svoje specifičnosti. Jako je bitno da prepoznaš i da osjetiš i da pričaš, naravno, sa devojkom koja dođe, prosto da osjetiš šta ona želi, ali da usto istakneš, jer često devojke vide neku fotografiju gde su, da kažem, tako visoki devojke kao ti, jako zgodne, nismo baš svi toliko i visoki, ali prosto šta toj devojci stoji, da se istakne najbolje njena figura, a da se ona osjeća u tome odlično. Tako da je to taj neki pun pogodak i onda je uvijek potrebno da malo popričam, malo da upoznam devojku pre nego što zaista krenem da kreiram. Imamo određene modele koji su već gotovi i koje možemo prosto modifikovati za svaku devojku. Ja čvrsto verujem u to da ne moraš pusto nositi. E sad taj ja model imam i on stoji svakoj devojci. Podjednako ne stoji, treba uvek korigovati i modifikovati taj model baš da bude specifičan za tu devojku i naravno... Ono što moram da pita Miljana, kada je tebe ugledao, verovatno si po tim pravilima venčanja krila od njega svoju venčanicu, ili tako? On to nije video do trenutka venčanja. Nije video, nije video, ali smo se spremali zajedno, tako da, mislim, u našem stanu, jel te, nisam ja išla kući. Pa zanima me, kako si se osjećao kad si je ugledao onako prelepu? Pa moćno. Ovo je pravi odgovor. Pa nisi mogao bolji odgovor da mi daš od ovog. Moćno. Pa da. Da. S mamom sam radila na venčanici i generalno mama i ja radimo zajedno i to je zaista bilo nešto posebno jer kad pogotovo radiš za nekog drugog, kad radiš za svoj dan i za sebe, onda je zaista nešto posebno, pogotovo što je to nastalo u saradnji sa mamom i onda je to zaista posebno. Da, to ima neku posebnu istoriju. Doneli ste mi vaš omiljeni predmet, odnosno predmet za koji ste emotivno vezani i kada si dolazila u emisiju ti si mi rekla ja sam ponela nekoliko, on ni ne zna šta sam pripremila. Ne zna, pa da vidimo. Baš zato što sam ti rekla da imam tu kutiju, da imamo tu kutiju uspomena i onda tu ima sve i svašta. A iskreno nismo je skoro gledali. Samo ne previše, ja se nadam. Evo ovako. Samo sekund. Ovo. Ovo su karte za predstavu Art, Miljanova premijera. To je bilo 2015. 21. februara i ta predstava je vrlo posebna i zajedno smo, jer kad smo mi počeli da se zabavljamo, on je intenzivno radio na toj predstavi. To je njegov, da kažem, prvi poduhvat kao režisera te predstave. Ako ne računamo režiranje Veritbe. Da, da. Da. A ne, to je posle. Veritbe je došlo posle. To je posle. Tako da on u toj predstavi i glumi i radio i režiju i produkciju. I sa tom predstavom smo zajedno i obišli svet. Jako je posebna za nas oboje, naravno zbog njegova, da kažem, i poslovnog uspeha, ali zajedno smo bili u tome jer kad radiš nešto prvi put, da kažem, i produkciju i režiju, potrebna ti je podrška tvojeg partnera. Ja sam bila potpuno uz njega i ceo tekst sam cijele predstave znala na pamet, jer smo ga konstantno preslišavala taj tekst i naučila sam potpuno tekst na pamet. Sećam se, par puta smo išli na putovanja, ja držim tekst, on priča, tako da sam potpuno naučila tekst, tako da je to jedna vrlo posebna predstava, ne samo kao njegov poslovni uspeh, nego... Nego kao vaša zajednička stvar. Jeste. I prosto sam te karte sačuvala, tu premijeru, i sećam se kad sam sedela i kad je počela predstava, pošto sam znala ceo tekst na pamet, ja sam za njima onako ponavljala, bila u strahu, mislim, znala sam da su sva trojica fenomenalni, ali prosto ta trema, mislim da je mene više onako drmala trema nego njega, tako da je vrlo, vrlo poseban taj dan bio i zato sam ponela karte. Zato te karte, jao, pa to je stvarno lepo, da. A kada bi ti birao, da li bi odabrao isto to? Šta misliš? Pa ne. Ne bi? Šta bi ti odabrao? Pa prvo, zašto ne bih odabrao ovo? Ne bih odabrao ovo zato što je ovo, verovatno iz Ljubičine perspektive,
kako bih rekao, ovo je ipak ove karte su posljedica nekog mog projekta i tako dalje, uz koji je bila normalno moja sadašnja žena, tada devojka, u kompletu i to doživljava na svoj način. Ja sam predstavu art doživio na drugi način i prosto kad bih imao fotografiju možda Ljubice sa te premijere ili tako nešto... To bi ti mnogo više značilo. Možda bi mi značilo više nego ove karte, jer je karta sastavni deo negde cijelog projekta tog i tako dalje produkcije. Ali svakako karte imaju svoju priču i to je to. A ja kad bih mogao da biram, pa ne znam, izabrao bih nešto... Isto nešto što nije materijalno, prosto nešto, neku sitnicu koja je... Ima puno stvari i onda nismo mogli, ali to je prosto taj osjećaj da i sve proteklo kako treba i sad sam posle otišla i ja je ona neku kasnu večeru i sumirali utiske. Ali to jeste bilo, da, to jeste bio period, to je dosta stresan period bio za mene, moram da priznam, u poslovnom smislu. Sve je bilo novo, negdje sam se probao kao i kao producent te predstave. Ekipa je stvarno u toj predstavi sjajna, tu je veliki Lane Gutović, tu je Nebojša Dugarić u kasnijoj alternaciji sa Markom Gverom. I ja, mala forma, ali veliki projekat za mene u tom trenutku i dosta je stresno bilo i tu mi je Ljubica svakako bila oslonac. Pa to je sve onda, eto, mislim, i dan danas svaki problem, kao što sam na početku emisije rekao, svaki problem se rešava zajedno, svaki izazovi se rešavaju negde zajedno ili ako ne mogu zajedno da se reše, onda moraju da naiđu na toleranciju ili na razumevanje. I samo za kraj, Miljane, da li postoji nešto, neki stih, neka replika iz komada u kome igraš ili nešto što tebe podseća na Ljubicu svaki put kada to pročitaš ili čuješ? Može i neka kafanska pesma, neki stih iz restorana? Sad si me iznenadila. Sad si me iznenadila, ali ima nešto, recimo ja volim kad ujutru, ako se probudim prvi, volim Ljubici recimo tako da ustanem, pa da je probudim ili kad vidim da se probudila, da nešto da otpevam, neki stih ili ne, ali sad u ovom trenutku ja ne mogu sada stvarno da se setim, baš si me iznenadila, onako šta je to konkretno. Neka to bude apsolutno tvoj. Ali, da, ali... To je definitivno pesma kad je... To je apsolutno vaša pesma. Da, ali da, ta pesma, apsolutno, moj, apsolutno tvoj, Mirzino Jato, to je negde neki pečat naš, jer je to, eto, ono, bilo i na svadbi, a nekako i kad je čujemo sada, pogledamo se, pa se slatko je nasmejamo. E, hvala vam što ste došli u moju emisiju, stvarno je bilo divno razgovarati sa vama. Hvala tebi, baš je bilo lepo i onako... Baš sam se ja lično prijatno osjećao. Jao, hvala. Hvala puno, stvarno. Hvala vam od srca. Hvala. Budite danas apsolutno nečiji. Volite apsolutno do kraja one koji su vam važni. I ukoliko nemate nekog dovoljno svog u ovom trenutku, apsolutno verujte da će se taj neko što pre u vašem životu pojaviti i uradite i danas nešto samo zbog ljubavi. We'll be right back.